Pokajte se od svojih puteva, stanovnici zemlje. Gle, oko domaćina sveta bdi duboko u vama. Ne verujte zavodljivim očima svojim. Pustite oko njega da vam osvetli put. Vaše oči su zavese na oku Božijem. Pokajanje je priznanje grešnog puta. Pokajanje proseca nov put. Pokajniku se otvaraju oči za dva puta. Za onaj kojim ide i za onaj kojim treba da ide. Više je onih koji se kaju, no onih koji skreću svoje kolesnice na nov put. Kažem vam, dve hrabrosti potrebne su pokajniku. Jednom hrabrošću da zaplače nad starim putem, a drugom da se obraduje novom. Šta vam vredi kajati se, a stalno tapkati po starom putu? Kako nazivate čoveka koji se davi i viče u pomoć, a kad mu se pomoć ukaže, ne hvata se za konop spasenja? Pokajte se od želje za ovim svetom i svim što je u ovom svetu. Jer svet je ovaj groblje vaših predaka, koje stoji otvoreno i čeka vas. Još malo i vi ćete biti preci i želećete čuti reč pokajanja, no nećete je čuti. Kao što vetar dune i odnese maglu ispred sunca, tako će smrt odneti vas ispred lica Božijeg. Zaista nije pokajnik onaj ko tuguje zbog jednog učinjenog zla, no onaj ko tuguje zbog svih zala koje je u stanju učiniti. Mudar domaćin ne seče samo onaj trn što ga je ubo, no svaki trn na njivi što čeka da ubode. Gospode moj, pohitaj i pokaži nov put pokajniku, kada prezre svoj stari put. Majko nebesna, nevesto svesvetog duha, prigni se k srcu našem kad se kajemo. Otvori istočnik suze u nama, da se operemo od teške ilovače što nam oči pomuti. Duše svesveti, duni i razagnaj nečisti zadah iz duše pokajnika, što ga je gušio i pokajanju priveo. Molimo ti se i poklanjamo, životvorni i moćni duše.